tradicionalno biti čestimo na Međunarodnom sajmu u Plodivu, koji je izuzetno veliki sajam. I na sajmu ovdje radim ja, lično kao direktor povodom na taj sajam, jer oni imaju tradiciju. Tamo mi smo prijavili, Ekonomska škola Pivot je već prijavila svoje virtualno preduzeće, koje se zove Zebra, i to je odjeljenje 4.3 razreda naše škole, koje se bavi trgovinom. Ovog puta će to biti trgovina pirotskih prehrambenih proizvoda, Ajvar i tako dalje. To je više promotivno, naravno, nije prava prodaja. I mi smo prijavili ekipu, registrovali se tako da sve ima u listi učesnika. Koliko sam ja juče vidio, 103 preduzeće je bilo prijavljeno do juče. Pretpostavljam da će to biti 120-130 škola. Vidio sam da tu ima škole, naravno, najviše iz Bugarske, ali ima škole iz Belgije, iz Srbije smo mi se prijavili trenutno, Ekonomska škola Čačak i Ekonomska škola Užice. Video sam da ima škola iz Rumunije, Makedonije, Crne Gore. Tako da je jedno lepo, pre svega, druženje za našu decu, lepo iskustvo. Sajem je od 24. do 26. aprila. Tako da smo juče imali prvi sastanak sa profesorima, profesorkama koje će ići u pratnji učenika. Već imamo ideje oko pravljena flajera, plakata, promotivnog materijala, spremanja kataloga. Taj sajam ima on je takmičarskog karaktera, ne baš striktno, ali jeste takmičarskog, pošto ima puno nagrada, pa skoro pa svi dobiju neku nagradu. Ali imaju znači, nagradu za najlepši štan, nagradu za najlepši katalog, znači pre toga ima rok do kada se šalju katalog za to preduzeće, pa se to nagrađuje, onda se rade web prezentacije, pa onda i neko preduzeće, tri preduzeće dobiju nagradu za najbolji taj web sajt, pa najbolja promocija na samom štandu, usluga, pa učenik i učenica dobiju nagrade. Kažem, jedno izuzetno fantastično druženje i jedno lepo novo iskustvo za naše učenike. Tako da učenici koji ne budu prošli za Portugal, imaće, znači idemo tu u drugi krug, tu vidimo učenice za Plodiv.